Ja ne znam šta to znači. Prvo, da bi se donao neki zakon o radu koji po pričama predstavnika republičke vlasti kaže doneće nešto bolje. Ono što ja lično smatram, ne mogu da ga tumačim, ja stvarno nisam pravnik po struci, ali kad neko nešto donese, on treba da obrazloži. Ako se obrazlaganje ili obrazloženje svodi na to dobar je. Da je dobar, moramo reći zašto je dobar. Ako smanjujemo nemam pojma, otpremnine ili prava radnika u tom smislu da bi privukli investitore, onda moramo reći koje to investitore da privučemo. Šta ćemo dobiti mi tim zakonom o radu? Kaže, on ne vodi računa samo ovim zaposlenim radnicima, nego i ovim koji treba da se zaposle. A šta će to u tom zakonu o radu biti toliko dobro da ćemo mi neko zaposliti? Ja to nisam čuo.